Ljudi, dragi, ja ne znam da li se išta snima, mi smo već počeli snimat. Ali znate šta, ljudi? Ovo bih kupno i aparat za snimanje. Koliko je dao para, mogla sam svu kuću i ja ovako sad ovo dole da nosim i ono meni stane, šta ću ja s njim? Prvo ti nešto ništa snimit, ja sam siguran. Hoću ba, svašta ću ja dole snimat. Majko... Što neću? Hoće ljudi, Amira vam ide sljedeće sedmice na more. Hajde sad ispričaj šta je. Idem ako Bog da u petak sa svojom tetkom. Dole nas čekaju Zlatan i Bija. Bićemo svi zajedno, sve četvero. Eto, mislim da će nam biti lijepo, samo da nas vrijeme posluži. Ako nas vrijeme ne posluži, ja se vraćam kući. Kako? Pješke. Šta ću? Šta ću? Sjedi dole. A on, ljudi, jedva čeka da meni vidi leđa. Joj, Bože, sačuvaj. Nije na mene, voli samo biti sam. Ko pustinja, ko vuk samotnjak. Ne samo, nego nije mi problem biti sam. To je najbolji izraz. Pa što je isto kad si bio na moru, nije bio sa mnom? Najbitnije je... Iću svaki dan na čevape kod mrke. Nećeš, nije ti blizu mrkva ovaj put. Nek nije, ja ću prošetat. Imaš ti 20 minuta da mrkva. Nek ima, ja ću ići. Slušajte ljudi, šta ja mislim? Najbitnije je znati sam sa sobom, a sve ostalo može. Ma ne bi ja mogla sama, šta ću radit sama, cijel dan, 24 sata. O majko. Gledat u nebo gor. Pa šutit i uživat. Ma šta ću šutit, ja volim čarlakat. Ne mogu, ja ne bi mogla tu, ja nisi na mene. Pa šta ću. E pa ja mogu. Pa eto, idi živi, pustinjak sam. E pa ja mogu, hajde imaš još što da kažeš? Ne znam, reću kasnije, hajde. Hajde sad odmah. Pa ne znam, ne mogu se sad sjetiti ovog momenta. Jeste nas poželu? Ljudi, da ga ništa ne znam. E, ona je puna ideja kad treba da snijamo, ali kad dođe da snijamo. Ništa! Ljudi moji, da vam kažem. Rekla sam, juče. Juče sam se slomila koseći travu i čupajući travu i rekla sam, više nikad neću sadit ništa po bašti. No i ja. Samo da vam pokažem. Svaki godin. Mora vam pokazati. Ja, Ukira, prebacuji. Mora vam pokazati. Lutko moja. Lutko! Gdje je lutka? Ljubi me. Hajde me ljubi. No, ljubi me. Pa zar se isplati sadit majke vam? Ja se najela paradajza dok nije prispio u bašti. Vidite, klikeri. Klikeri. Kakav je ovo paradajz? Vidite. Kakav je ovo paradajz za svaki puku? Neću više nikad. Zbog? Zbog radi toga što uložiš toliko truda, a dobiješ ovako. Neću. Nema veze, ali ljudi na primarnoj stranici cijene i ovo malo. Pa sadi ti eto i ovo malo. Sadi ti. Ja sam čitavo ljeto pala kopala tamo. Amira, moraš boga mi kod, na botok smali. Neće Amira na botok. Ovo je ovdje bore. Mm-hmm. Ej, da ti kažem, ne možeš ti ispraviti krivu. Malo zašto, pa možeš. Ma ne možeš ti ispraviti krivu, ma možeš. Pravit majmuna od sebe. Pravit majmuna od sebe i onda stalno moraš ići to raditi. Ne moraš ići stalno, svaki 6 mjeseci. Pa što će mi tu? Pa što ti je to sekunda bono? Da me bodu. No sekunda ti je to. Što hoš mi ti platiti to? Platit će ti Aida. Aida i Masa će ti platit. Da me izbodu pa da nateknem sva. Ne natiče sad da ga. Hajde, dobro, hajde. Elem, ljudi dragi, ja sam bio u Sarajevu cijelu prošlu sedmicu, zato nismo snimali ništa. Ljudi moji, on je bio u Sarajevu, ja ovdje poludila sama. Ja, pa šta? Pa ništa, ali eto, nije lijepo bit ni sam. Ljudi, sama je pisala, jedva čekam da dođe. Jedva čekam, boga mi. I neki se strahu u mene, ja sve pozatvaram, uduši se u kući ovdje. Upališ klimu, nešto. Niđe zraka nema. Zamandalim, upalim svjetlo napolju, zaključam kupatilo, zaključam sve sobe, da se ko ne uvuče. Uglavnom, ljudi, to je bio razlog zašto nismo snimali proteklih 7-10 dana. S druge strane, bio sam na edukaciji, odnosno na konferenciji, nekako god da to nazovimo, Nija Miru, koju je organizovala Evropska unija u Bosni i Hercegovini, zabrali su 10
pa recimo to tako najuticajnijih youtubera u Bosni i Hercegovini. Neki naravno nisu bili tu iako su utjecajni jer bile nisu mogućnosti ili slično, ali desetak nekih najutjecajnijih i pričali smo o najprije hate speechu pa onda o mnogo drugim stvarima o kojima ćemo pričati nekom drugom prilikom, ali bila je super ekipa, poznali smo neke super ljude i drago mi da je tako. Je stigla, šta ti kažeš Amira o svemu tome, preko mojih istorija što si vidjela? Ma što sam vidjela, što ja znam šta je. Ono što si vidjela? A, ništa nisam vidjela. Vidjela sam da tamo neki drže predavanje, da vi sjedite kao u bungalovima, onim ograđeni, onim... To je nova stadost. Staklima. Dobro. Ali hajde, ja se plaho ne razumijem, ja sam žena onako... Ne znam ja te nove giveaway... Čega? Giveaway neki, šta ono postavljaju giveaway, k'o da ja znam šta je to? Giveaway! Giveaway, šta je to? Nagradna igra. No, ne znam ja to, ajde sve neki novi izrazi, što ne kažete nagradna igra. Ne smije se reći. Pa kamera svijeta, ne znam šta je giveaway. Giveaway. Giveaway, hajde nebitno, giveaway, giveaway, hajde jebeš i jedno i drugo, hajde. Nemoj psovat, nemoj psovat! S druge strane, ljude... Pa sam narod mora nekad lanut. Ne moraš. Mora. Viš kako ja pričam, opet lijepo, a ne psujem. Uooo... Javno ne psujem. Rodlaga majka. Trudim se javno da ne psujem. Joj, ljudi što smo se upali, a svi pijemo oaza vodu. Gledaj. Domaći najbolje. S druge strane, ljudi... ja sam odlučio... Imao sam proteklih dana iskren da vam budem nekakvih zdravstvenih problema. Pa li sad imaš zdravstvenih problema? Pa čim pomislim na to imam. Ne znam što je u pitanju. Ne znam što je u pitanju. Neki mi kaže zato što si trčao pa si imao malo jaknu pa ti se to... Ne znam... Ono... Promaha, propušta god. S druge strane, ja mislim da je to neka vrsta anksioznosti. Pošto sad svi govore anksioznost. Ne znam... Popij dva leki, ja odmah ćete prvo. Ne znam. Ali imao sam stresa proteklih dana i tamo na konferenciji i svašta nešto, nećemo pričati o tome. Ali, i mene isprepadao ovdje, ja kad nisam nervni slon dobila. Ali imao sam problema sa plitkim dahom i sada kad pomislim, samo kad razmišljam o tome imam problema s tim, tako da nije nikako udobno, molio sam Boga majke mi, samo da se vrati sve na normalu, toliko smo nezahvalni stvarima koje shvatamo da treba da imamo kao što je dubok dah. Da sam ja molio Boga, samo da imam dubok dah, toliko je to lijepo. Evo sad kad pričam o tome... Idi bab, jaži tamo. Ali glavnom imao sam ti nekakvi zdravstveni problema, koliko se to bude nastavilo posjetit ću doktora. Jer ja sam ona osoba koja kad ima zdravstveni problem će otići kod doktora, Bogu hvala, nemam ih često, ali evo. Moguće da je to stres, moguće da je to, ne znam nija šta, ja to prepisujem stresu, ali vidjet ćemo da li će se to nastaviti. S druge strane, ja sam odlučio zbog takvih stvari, zbog nagomilanog stresa, nagomilanog posla, svega toga da, vidim nešto na otvorenih usta me ne sluša. Da odem... Pa ljudi, isprepada me, materi mi moji. Što? Pa nije to baš fino slušat kad ti govoriš. Šta je bova, šta uzdišiš? Majke mi, ne možeš uvijek baš da imam, ne mogu uvijek da udahnem koliko mi je, kako sam prije mogu. Pa šta, odakle ti sad tu? Ne znam. Irma ima problema s tim. Ko? Irma. Otkad ona ima? Najbitno, ajde, nećemo sad to javno pričati. Uglavnom, Joj, ljudi moji, samo stresavi s njima. Ovo će biti nekakav video, live update, šta nam se dešava u životu trenutno. Odlučio sam pored toga da zbog tog nagomilanog stresa koji je stvarno bio izražen posebno u Sarajevu i ovako ono, stresiram se oko raznoraznih stvari i oko posla i oko svega toga, odlučio sam da od 12. odnosno imam 11. i 12. Idem u Sarajevo, 11. ću otići u Sarajevo, 12. je idem na otvaranje Binga u Sarajevu velikog i nakon toga sam se odlučio spustiti do Hrvatske, sam. Voli on bit sam, ko vuk samotnjak majke. Ne. Nego sam se odlučio spustiti do Hrvatske na par dana sam, zato što... šutit ću, mislim da neću snimati ni story. Toliko mi treba nekakav odmor i nešto da...
Majka mi samo šuti nas. Smanjuje korištenje mobitela pa će to proći. Nadam se isto tako da će mi... Aj više šta udišeš! Nadam se isto tako da će mi biti lijepo vrijeme i da ću uživati dole. Mi već imamo uplaćenu akontaciju neku... A sad će mu kiša padati. Nek pada i kiša. Mi imamo uplaćenu neku akontaciju koju smo trebali ići ovo ljeto, tako da ću ja iskoristiti da nešto i mislim da će biti super. A 18.9. držim predavanje u Mostaru o društvenim mrežama i politici, tako da ću spojiti ugodno s korisnim. Ja, samo da se mene kutarši. Ne, Amira, nego, eto što ti ljudi komentarsati u videu, treba svako da ima svoj prostor i svako da ima svoje vrijeme. To je sasvim normalna stvar. Pa će se nadigo na tako dalek put? Pa idem do Mostara, do Mostara mi je 3 sata, maks. Iću preko Ploča. Trajektom? Da. Eto, Amira... Aj, sve je to lijepo, samo on ljudi moji brzo vozi i koristi mobitel, to... To mu je jedna od najlošijih osobina u životu. Najlošiji. Ja bi njemu najradije ukrala ovaj mobitel i sakrla i rekla izgubio si mobitel i evo ti izvoli sad idi. Andrči sam. S druge strane ljudi imam još nešto da vam kažem. Krenuo sam, sad će Amira reći jesi ti lud, kod nas to ljudi tako posmatraju, ali krenuo sam kod... psihoterapeuta. Da? Što imaš da kažeš, Amira, o tom pitanju? Pa što ću reći? Pa što radiš s njim? Pričaš? Žena je u pitanju. Amira vam ljudi smatra da ako ide kod psihoterapeuta, taj je lud. Ali, otići kod psihoterapeuta vam je isto, otići kod stomatologa na pregled zuba, da svako ide od nas kod psihoterapeuta, ja mislim da bi mi živjeli u funo boljem svijetu. Pa šta radite tamo, vas dvoje, pričate? Pa pričamo o tome sa čime nismo zadovoljni. Ja sam izuzetno svjesna osoba svojih nedostataka i ja se trudim sa njom da to popravim. Tek sam bio na 2 seance, vidjet ćemo da li će to ići. U nekom suprotnom smjeru, prijatelji koji su bili isto tako kod psihoterapeuta su mi rekli da je 10 seansi neophodno da bi se vidjelo... Šta je? 10 seansi je potrebno da bi se vidjelo nekako stanje, poboljšanje. Ja sam svjestan svojih nedostataka i želim da ih popravim i želim da radim na sebi i mislim da to treba da se radi sada ne u godinama kojima je Amira. Iako ne kažem da ni ona nije slučaj, ona je itekako slučaj za psihoterapeuta. Nisam, boga mi, šta? Ma nije to bora niko lud! Pa šta pričate tamo, šta? Evo vidite, to je Amirin problem zato što ona neće da prizna da njoj treba psihoterapeuta. Pa šta ću ja, nije fizioterapeut, meni treba neuropsihijatar. Psihoterapeut. Ali meni treba, ja sam sve što proživila u životu. Tebi ne treba neuropsihijata, tebi treba psihoterapeut. Ej, tek ste krenuli u život da živite. Upravo zato treba to da te... Pa šta, kakvi su vam stresovi, kakvi su moji bili u životu stresovi? Pa evo me. Ženo, svako od nas, pa makar se bavio najboljom stvar na svijetu, ima stresove. Ej, da je 50% ljudi proživilo u životu ono što sam ja u svom životu, svi bi hodali ludi. Lude bi ih vodali. To nije opravdanje. Ili bi završili gore u Slavinovićima na neuropsihijatriji. To nije opravdanje. Nije to opravdanje. Ne kažem ja da je to opravdanje. Ali jebote, moraš se boriti sam sa sobom. Šta, najlakše je zapast u depresiju. Imam i ja momenta... Pa upravo zato da ne bi zapao ni ti, ni ja, ni ti bilo ko u depresiju treba da se ide kod psihoterapeuta. Da se priča o svojim problema i da se rješavaju ti problemi. Pa bježi. Znači, evo, jedan od problema s kojima, kojeg sam postao svjestan kako sam ošao ta 2 puta, je da ja nisam često govorio izvini. I kad ja nekom nešto uradim... Ne kažem izvini. I sad sam postao svjestan toga i apsolutno mi nije i neće biti problem reći izvini. Milijard drugih stvari. Ja sam svjestan apsolutno svih problema i hoću da ih riješim na vrijeme. Ja neću nikom reći izvini. Što ću ja se nekom izvinjavati? Eto vidiš, to je tvoj problem, Amira, to je toliko loše. Ma šta ću se, zašto ću se ja izviniti? Pa ima nešto što si pogriješila, Bona. Nisi ti se ovom životu dobro radila. Eto vidite, to je taj problem, ali nećemo sad o tome, možemo u nekom posebnom videu. Ukoliko želite, mogu vam ja sa svojom psihoterapeutkinjom snimiti neki video o nekakvim takvim stvarima, vidjet ću da li je ona raspoložena za tako nešto, ali vjerujem da jeste. Ne znam, jako je bitno... Jako je bitno raditi na sebi i biti svjestan svojih problema. Ja jesam i trudim se da radim na sebi. Hajde, fino je to, hajde. Vidjet ćemo kako će to ići, ali...
mora se raditi na sebi. Šta imaš ti da te kažeš, Amira? Dok ja postavim nešto. Čekaj da uzmem daha. Kud sam ja to rekao pred Amirom, ona je hipohondar, ona će sad i sebi umisliti. Ja neću ja sebi umisliti. Šta ću ja sebi umisliti? Hajde, ja što sam htjela umisliti, ja sam umislila. Hajde, ima da kažeš. Ja, hvala Bogu, nemam nikakvih tako nekih problema sa akcioznosti. S kim? S čim? Sa akcioznosti. S čim? Akcioznost. Šta? Ajde, još uvijem ispravljati. Kako? Ne znam. Hajde, rec. Akcioznost. Anksioznost. Anksioznost. Čekaj, Noa, da ti uši probuši. Dobro, što imaš da kažeš do kraja, Mira? Ništa. Da je ovo moja poslastica, ova moja Noao. Ja moram ići, ali ne znam kako ću nju ostaviti. Boga mi. Nemoj da mi ostavljaš samu kad ja odem, da ti ideš da lunjaš, a da Mikir bude sam. Ubiću te. Ja bi najradije nju povela, ali ne daju ljudi. Ne daju. Ali ona je toliko pametna i ona mene sluša. Ja mislim, ona kad bi sjela u autobus, ne bi se makla sa onog sjedišta. Samo bi meni u krilu sjedla. Dobro. Ništa, ljudi moji, eto. Nisam nigdje makla čitav vikend, ova vrućina. Upeko zvizdan, ne jer ni slom da dobiješ. Ali eto, od sutra nam je, kažu, kiša, nek pada... Pa nije, samo sutra malo. Nek pada, samo nek meni bude lijepo vrijeme. Da me ne pokvari ti pet dana što ću biti. Boga mi, Amira. Šta, Boga mi? Kiša, jel? Da odgodim odmah. Nije. Neću ići niđe. Nije još uvijek kiša. Eto, ljudi moji... Ej, ljudi moji, ja ću ponijeti ovaj aparat na more, onaj... Možda? Pa šta možda? Ajde, dobro. Da snimam dole da vidite kako nam je lijepo, ja i Zlatan i Bija i tetka. Tetka se ne voli snimat, nju neću ni snimat, ali hoću Zlatana i Biju i mene i ovako malo gdje kad izađemo da prošetamo. Sad ću vam snimit. Eto, ljudi moji dragi, toliko od nas, ovo je bio apsolutno jedan iskren video sa moje strane. Ne, vezi, vi ste nama rekli da vi volite nas slušati ovako kad... Ovo je jedan iskren video sa moje strane, nadam se da razumijete, svako od nas u životu ima uspone i padove, ne kažem da je ovo apsolutno pad, možda samo neki teži, ali mislim, ljudi, da teži dan. Da su mi ovako jedni od najiskrenijih ljudi, mi pričamo svoju onako svakodnevnicu, pa, svoja dešavanja, ništa nemamo izvrnuto, pa ništa to, nemamo. Pa ne možeš ti to ljudima reći, ne znaju ljudi, nisu oni... Pa znam, ali kažem, ovo sve što se dešava, mi vama, pa to stvarno, znamo ti i ja. Mi vama stvarno iskreno pričamo. To znamo ti i ja. Ništa nemamo skriveno, eto. Nego, ljudi, moj sinoć, ja išao sa Selmom na trčanje, mojom prijateljicom iz Londona. Kad tamo jedan čovjek iz Švedske, mene sretem, mislim se zove Gaša ili tako nešto, živi u Malmeu i kaže, jesi to ti? Kažem ja, ko? Mirza. Kažem ja, da jesam, kaže on, pratim vas tamo, divni ste, želim da ti čestitam što si uspio sam, bez ikoga i što si takav kakav jesi. I kaže, baš sam se pitao da li si takav u stvarnosti, kažem ja, jesam li? Kaže on, jesi, isti si u stvarnosti. Tako da, drago mi, veliki pozdrav za gospodina Gašo, ako se zove Gašo, evo, Mašo. Evo, s moje strane, veliki pozdrav. Tako nekako, ne mogu da se sjetim, Malme, hvala vam puno. Yeah. I za sve ljude iz Malmeja, iz Švedske, iz Austrije, iz Velsa, veliki pozdrav, i tamo ima ljudi puno koji nas prate, yeah. Iz Beča, iz Graca, iz Njemačke. Hvala vam svima puno, Australije, iz cijelog svijeta Amerike, hvala yes. vam puno, Norveška, Švedska, Finska, Danska, to je to. Ljubim vas i nadam se da vam se svidio ovaj video. Družimo se opet i razmišljam o tome da snimamo vlogove ovih 5 dana dok je Amira tu, pa mi recite što mislite o toj ideji. Pa što, bo super je tu. Pa označimo od njih. Znate šta, sad ćete vidjeti kad se ja vratim iz mora, kada on mene iznenadi nečim. Čime? Pa nečim. Ne, on te vola čim iznenadi. Kako me ne još čim iznenadi? Odbij više što sam ti iznenađivo, iznenađivo sam te. Bože, sačuvaj se to. Toliko ljudi od nas za ovaj put, ljubimo vas i... Vidimo se brzo. Ćao!